Nekadašnja zadrugarka i novopečena voditeljka Tara Simov svakodnevno šokira javnost. Ništa drugačije nije bilo ni ovog puta. Nakon što je na svojim društvenim medijima objavila video snimak, pokrenute su spekulacije da je Simova u blagoslovenom stanju. Tara se u pomenutom video, igrajući uz popularnu pesmu, uhvatila za stomak te uputila osmeh ka kameri, dok je u snimak dodala emotikone trudnice. Time oduševila svoje pratioce i pokrenula salvu pozitivnih komentara i čestitki. Trudna je, vidite koliko se prolepšala, čestitamo. Bićeš divna majka, samo su neki od komentara koji se neprestano nižu. Zadrugarka Maja Marinković ušla je u žestoki okršaj sa bivšim dečkom Filipom Carem i njegovom novom izabranicom Aleksandrom Nikolić. Slažem se sa Miljanom, rekla sam da neću se baviti tom temom dok ne dođe Bilal. Ne bi dodala ni jednu reč više. Ne vidim da sam išta loše uradila na ovom klipu. To što je Aleksandra rekla da on hoće da mora da dozira na kašičicu sa mnom, on nije moj dečko, niti će biti, kazala je Maja. Provocira sve vreme meni i Aleksandru na kauču, rekao je car. Pevala je tu neke pesme kako sam ja izdala svog dečka. Nema potrebe da se brineš o tome, gledaj svoje postupke. Imaš dečka, treba da vodiš računa kako ćeš se ti ponašati, rekla je Alex. Pogrešila si prema Dejanu, rekla je Maja. Ti si prema meni okej, nemam sa tobom problema, a on me ne zanima, dodala je Maja. Okej, nemoj biti loša kao ja, dodala je Alex. Pre bih legao na lešće nego na njen krevet, rekao je car. Neću ga komentarisati dok moj dečko ne dođe, kazala je Maja. Sa slađom priča konstantno o meni, rekao je car. Ja nikada nisam bila za razliku od nekih, rekla je Maja. Hoćeš da ti nabrojim pobednik od prve sezone, dobacio je Miki. O tvojoj vrednosti je rekao tvoj momak, šta ti ispada iz polnog organa. Ti šljakaš džaba, za pet realitija nije bila rasuta nikada. Slomljena je na sitne komade, morate je spajati kao puzle, rekao je car. Ja Filipa ne čujem i ne vidim, znam da me taki podržava u svemu. Niko meni ne određuje sa kim ću ja da budem, a ja odlučujem što ću biti verna svom dečku. Sada sam verna, pravila sam ovde najgora sranja, ali sada ne. Pored ovih ološa, ja ću biti najbolja, rekla je Maja.